Većina žitelja Gračanice nije obezbedila ogrev za ovu godinu, a i retka su domaćinstva koja se snabdevaju za celu zimu. Glavni razlog je besparica, a mnogi imaju i manje zalihe od prošle godine. Nisam, nema od peđe. Jel mogućnosti da kupite ogrev? Ne, nisam. Ja sam u peđe i nema mogućnosti. Nisam. Zašto? Zbog finansijske situacije? Pa, imam neke druge poslove da završim, pa onda da bi drva kupio. Jesam. 10 metara kubnog drveta sam plaćao pre meseci po dana. Da li ste zadovoljni? Zadovoljni sam, odlično. To je ta šumska građa koja se koristi za ogrev kao cerovina. Imamo pare, bezbedili bi, ali nemamo pare. Nema, propalo. Prima penziju 100 evra i od čega? Prodavci nisu zadovoljni ovogodišnjom prodajom. Kažu da je prošle bilo više kupaca. Cena drva po metru kubnom kreće se od 32 do 35 evra. Ovo godine nije baš dobro kao prošle godine. Prošle godine su prodali malo više, a ove godine malo manje. Osim sume novca koju domaćinstva izdvajaju za kupovinu ogreva, dodatne troškove izdvajaju i za transport i usluge sečenja drva, koje se kreću od 3 do 5 evra po metru kubnom.